Bravo, lepotice. Dakle, Ljupka Stević sa nama, to je sa mnom ovde u studiju i pred sam kraj Grand magazina. Nešto žensko, sve muškarci danas u studiju, pa da ovako ulepšamo ovu emisiju malo sa tobom. Dobrodošla. Hvala, bolje te našla, Žikice. I ja sam stvarno onako radujem se svaki put kada dođem kod tebe. Do duše, ovo mi je prvi put, ali s obzirom da radimo onako priloge za naše gledaoce, to uvek ispade onako i smešno, i šaljivo, veselo. Baš kakvi smo ti i ja. Dobro, ali ti stvarno jesi takva i pogotovo kad si ovako u emisijama ne može da dođe ta tvoja duhovitost do izražaja. Uglavnom kad smo negde na otvorenom, duhovitija si nego kad sediš ovako u fotelju u nekom studiju. Pa dobro, ali negde mora da postoji doza odgovornosti. Možda nisu ljudi baš svi onako raspoloženi da me možda i razumeju na pravi način kada se šali. Možda će neko reći, pa vidi ova što ova lupeta. Neko možda i nije raspoložen, ali... Dobro, a možda se u poslednje vreme i plaše tvojih šala. Joj, pa ne verujem. Baš kao što smo malo pre rekli dečku kad je nameštao mikrofon, ti si mu rekao gde si parkirao. Ja kažem ne, ja sam Ljupka, ja sam stvarno Ljupka. Dobro, sad evo, mnogo je zanimljivije, šteta što ne možemo sve vreme da imamo uključene kamere, mnogo je zanimljivije dok se ne uključe kamere i evo Tonac je čovek onako pokušao da dopre do nekih delova tebe do kojih niko ne dolazi u poslednje vreme. Dobro, kakva je moja reakcija bila? Bolje da ne objašnjava. A nije, nije. Šaljivo je bilo, šaljivo. Dobro, ali koliko, eto tako, kad se pojaviš negde, ono kao, ne mislim samo u televizijskim emisijama, nego uopšte na nastupima, da onako neko hoće slučajno da te dotakne? Znaš, onako muškarci, čisto da kažu, pipnuo sam Ljupku. Znaš kakve se situacije dešavale, koliko mogu onako negde da se setim tog perioda, ima više od godinu dana, da se razumemo i sve polako, već krećemo i da zaboravljamo i kako je to kada se nastupa. Uglavnom, kada se slikaju sa mnom, ja osetim kako se ljudi tresu dok ih ja, recimo, zagrlim. Volim da imam taj neki prisan odnos sa svojim publikom u smislu da to ispadne stvarno dobra fotografija. Nisam neko ko je uštogljen, ko će sesti i samo da ispoziram i kao je, ajde, hvala Bogu, završeno slikanje. Ne, volim da sa ljudima i popričam i sve. Verovatno im je to negde kao, a, Ljupka je pored mene i osetim kako im se cijelo telo onako trese. Dok devojke, recimo, ne. Devojke ne, a muškarci gotovo svaki. Dobro, tako onako počinje neka tvoja ljubav kada onako kao neko treba da se trese pored tebe? Vidi, mi smo sada pričali o ljudima kako reaguju. Ne, inače mislim kad... Što se ljubavi tiče, kako mogu da ti ja to kažem? Jel bi volila da tako imaš nekog muškarca koji onako tebe gleda kao u Boga? Mislim da sam zaslužila da ima muškarca koji će me gledati kao Boga i mislim da je svaka devojka zaslužila da bude pored muškarca koji je kao princezu gleda. Dobro, evo, malo pre smo na početku ovog razgovora poslušali, pred početak razgovora poslušali pesmu Nemoj, nemoj to da radiš i na snimanju spota, sećam se, bio sam, ja sam ti tad rekao, pazi šta pevaš, možda ti se i ostvari. Ja se toga ne sećam. Tako si mi rekao? Da. Pa vidiš, pesma je izašla prošle godine... Ne, tad sam ti rekao, pazi šta radiš, kome pretiš, jer kao, ipak ako pretiš muškarcu, možda ti se to i desi u životu. Znaš kako tvoje koleginice kažu, nećemo pevamo tekstove koji mogu da mi se obistine u životu. Meni se svaki tekst koji sam otpevala, postalo je sve onako viralno. Jedna velika istina. I obećala sam sebi sljedeća pesma koju budem snimila, da će Bog, da će biti kada prođe sve ovo, da bude onako vesela, da pošaljemo jednu lepu poruku ženama gde ću možda pevati eto o tome koliko su žene jake, koliko treba da budu jake, da pevamo o tome kako sam srećna, zadovoljna i mislim da će se to ostvariti. Kada smo se dogovarali juče za ovaj razgovor, ja kažem ajde dosta više slikanja za Instagram, ajde malo u studio, ali ti kažeš što su stare fotografije. Koliko ti imaš onda tako neobjavljenih fotografija? Ja nemam. Ja sam neko ko ne voli da se slika. Također sam i neko ko ne ume da napravi dobar selfie. Ja pokušavam nešto onako iz auta, da to ispadne, pratim svoje koleginice kako to rade, međutim, meni stvarno ne ide od ruke da ja pravim neke onako zavodne, te neke pokrete. Meni to ne ide, ja sam prirodna devojka i negde sam najlepša kada me neko spontano uhvati i uslika, tada najlepše ispadnem, kada se smijem također, tada najlepše ispadnem. I mogu ti reći da nemam negde onako fotografiju da pravim sad zalihu neku. Ovo ću danas, ovo sutra, ovo za 3 dana. Ali moram da radim na tom Instagram profilu i da ljudima konstantno nešto postavljam. Jer šta bih drugo i radila, to je opet deo mog posla. Dobro, ali nekako su te društvene mreže postale sastavni deo života svih nas, ali pre svega javnih ličnosti i možda neki prozor u svet. Sad nema nastupa, nema novih pesama, pa je možda to jedini način komunikacije sa publikom. Pa jeste, a i negde ja volim da pogledam tako neke lepe stvari koje se dešavaju na Instagramu. Ne znam, da pogledam ljude koji slikaju hranu, koji se snimaju dok su u teretani, na planini, u prirodi, šuma. I to mi je negde onako baš super. A jel umeš da unovčiš taj Instagram kao brojne tvoje koleginice? Pa ne naplaćujem ništa što je vezano za Instagram. Ja sam pevačica, nisam bloger, vloger, instagramerka, ili kako je šta, sad ima i tiktokera. Dakle, ne naplaćujem ništa. Pa dobro, možda treba malo da okreneš sad i onda zaradiš za novu pesmu, taman. Ne. Instagram je tu da bih ja sebe promovisala. Meni je u redu kada mi se jave devojke za razne neke stvari, da napravimo neki dogovor, ali novac nikada ne uzimam. Stvarno nikada. I kad god mogu ja bilo šta okačim i da nekome pomognem, ali nikada novac ne uzimam. To nije moj posao, ja se time ne bavim. Dobro, znači ti si shvatila da je prvobitno posao pevanje, a... To je bivši, i pevanje je bivši posao. Davno to beše, prošlo je više od godinu dana. Dobro, ali šta sad? Pitao sam i goste pre tebe. Ako ovo potraje, šta ćeš onda? Pa ja sam razmišljala i ranije o nekom biznisu. Ti imaš neke njive, ali tako? Neke kukuruze, nešto? Ma kakve crne njive, odakle meni njiva? Nemam njive, odakle mi njive? Nije, što si rekla, nešto kao poljoprivreda. Prošle godine smo nešto pričali, pa kad prođeš, kad ideš kako stolcu, uvek vidiš to, pa bi poželjala možda kao da i ti imaš nešto. Jao Bože, s kim si ti pričao o tome? Sa tobom, ja opet još uhvaćena si još jednoj laži. Ne, pričali smo o kukuruzu nešto. Da. Ali nemam njiva. Pa rekla si da bi možda mogla da se baviš poljoprivredom nekad, kao kako ako ova situacija potraje, da imaš bar za nešto. Pa zašto da ne? Zašto da ne? Mislim da je Srbija, da ima onako bogato tlo, rodno, i ovde bi svašta uspevalo. I kada bismo se svi okrenuli možda malo više prirodi, mislim da bi sve bilo mnogo bolje. Ja mislim da ti treba češće da pogledaš te naše priloge i da svaki put kad treba da se vidiš sa mnom znaš o čemu si pričala. Sve sam zaboravila. Da, sećam se, nego ne bih sada da pominjem javno. Tada sam išla, prolazila, ne znam, valjda sam se slikala i onda sam ti rekla da sam kao mala voljela da kradem kukuruz. Evo, tome smo pričali, nego nisam htjela sada javno da spominjem, da ljude podsjećam na taj naš prilog. Ali nemam, čak ni moji roditelji nemaju u posjedu nikakve njive, niti bilo šta. Nikada se nisu bavili poljoprivredom. Ali to je po meni jako lep posao. Baš jako lep posao. Znači, ulaganje sad, ukoliko se zarade neke velike pare, da se uloži u neke nekretnine ili nešto. Ne bih se bavila poljoprivredom, ne bih ni nekretnine. Pa osmislila bih ja to nešto, da bude onako nešto što je ljudima najpotrebnije, nešto što će zapravo ići. Dobro, ali ti si neko ko je viralan na društvenim mrežama i nekako sve tvoje izjave, ne mislim na ono što se desilo, nego uopšte, iskrena si. Nema tu nešto mnogo razmišljanja sad kako će to neko da protumači, kažeš šta misliš i uglavnom to postane viralno, pa koliko se nasmeješ tim klipovima koji kasnije budu napravljeni na osnovu tvojih izjava? Da, to mi je fenomenalno. Pa ja sam neko ko je vedrog duha i... Do duše, stvarno onako negde sputavam sebe da kada se upale te kamere, da ja negde onako držim do sebe, da ne kažu ljudi pa vidi ludače, da li je ova devojka ikada ozbiljna. Trudim se, ali nekada sam toliko raspoložena da ja prosto pustim tu svoju prirodu, da ona izađe na površinu i mogu ti reći da uglavnom mi se sa tobom dešavaju takve stvari, da se toliko opustim i da kažem onako baš što mi je na srcu i da se našalim na onako baš na pravi način, kao kada bi se šalila da nema upaljenih kamera. Ne smeta mi kada se prave tako neki videi. Bitno mi je samo da se tu ne plače, da to nije ništa onako crno, mračno, već da se ljudi prosto nasmeju, jer to sam u stvari ja u privatnom životu. Dobro, 2021. godina bi trebala bude prekretnica u tvom životu. Rešila si da predstaviš novu Ljupku i uvek si slovila za jaku ženu, ali da ove godine budeš onako i da daš primer svim mladim devojkama. Jaka žena, samostalna i to je to. Ja sam sebi... obećala da će mi ova nova godina doneti isključivo lepe stvari i ja ću sebe bazirati da gledam isključivo samo lepe stvari. I mogu ti reći da mi to jako dobro ide. čim sam negde onako zakoračila u 2021. kao da sam taj neki teret i sve te neke ružne stvari ostavila iza sebe i puno se smijem, puno se družim. Imala sam stvarno, evo, sada je već i mart mesec, mnogo lepih trenutaka i samo neka se ovako nastavi, meni će biti stvarno godina baš onako kako sam i poželjela. E sada kada si rekao da devojkama negde pošaljam poruku da treba da budu jake, da, treba da budemo jake. Sad ja ne znam koliko ta moja jačina izlazi na površinu, ja najbolje znam kako je meni u duši, ali bodrim sebe svakodnevno i lepo se osjećam, baš se dobro osjećam u svojoj koži. Jel to ima ono sad kao neka mantra, danas ili ono, sije Jadranka? To ti je dobro, to ti je dobro. Ja se vodim onom šemom da se smejem, čak i kada mi se ne smeje. Nakon izvesnog vremena shvatam da moje telo taj osmeh prihvata kao da je to stvarno jedno prirodno stanje. I evo sada kada sam ušla u šminkernicu, devojke su baš onako pa kao zračiš. To je zapravo, naterala sam sebe da budem ono što sam nekada bila. Dobro, ali na tome treba raditi. Nekako smo svi skloni da se ušuškamo u nekom trenutku kad smo onako našli neku mirnu luku i mislimo da je sve savršeno i možda i zaboravimo na sebe trudeći se da ugodimo nekom drugom. Znaš kako, sada govorim iz nekog svog ličnog iskustva. Mislim da kada nam se plače, treba da plačemo. Kada nam se smeje, treba da se smejemo. I ne treba da sputavamo sebe ni u čemu, jer svaka emocija koja se zadrži unutra jako loše utiče po sam organizam. Tako da bilo je tu trenutaka i kada sam ostajala sama i kada mi je ta samoća stvarno prijala da ležem u krevetu i da se onako isplačem, ali onda ustanem, obrišem suze, sredim se, izađem i budem nasmejana. Budem nasmejana i po meni to je stvarno lek. Da nijednu emociju ne zadržavamo u sebi. Dobro, pokrenula si trend na društvenim mrežama kuvajte kod kuće i mnoge tvoje koleginice su posle tebe počele da objavljuju videe iz kuhinje. Dakle, kako se pravi pita, kako se kuva ovo, kako se kuva ono. Šta je se desilo s tvojim kuvanjem? Sad ću ja ti kažem. Taj mart mesec prošle godine, kada smo bili zatvoreni, ja sam lepo napravila jedan challenge, jedan izazov za mnoge moje koleginice i tagovala ih na fotografiji. Hajde da vidim kakva će vaša pita da ispadne. Nijedna koleginica nije podlegla tome i da je prihvatila izazov. Ali umeđu vremenu su one su izgleda kasnije to videle pa su proteklih par meseci možda. Nijedna tada nije prihvatila izazov, a ja verujem da ima dosta mojih koleginica koje umeju da razlače kore. Zašto ne? Evo, ja sam pre 2 dana napravila baš jednu lepu pitu, razvukla onako kore i ispalo je sve fenomenalno. Sve sam pojela sama. Dobro, ali ništa, sljedeći put kad ti treba društvo ti pozovi. Zvaću te da probaš. Pa mislim, jedemo po kućama. Eto, zvaću te da probaš. Ne da probaš, nego da se najedeš. Dobro. Obećavam ti. I to ćemo da uslikamo i možemo i da pustimo ovako u magazinu da... Možemo, s obzirom da smo išli i da smo išli ti zajedno kupovinu paprika za ajvar. Jeste, to je bio fenomenalan ajvar. Fenomenalno, Ajvar. Nego, evo, juče je bio Peja, pošto, evo, pričamo sad o jakim ženama, juče je bio Peja gost ove emisije i pričao kako 5 godina nije obuo čarape, da mu žena 5 godina obuva čarape. Kako to tebi zvuči? Tebi to zvuči sad normalno u 21. veku da postoje žene koje će to da rade za muškarca kojeg vole? Ja bih to mogla da prihvatim isključivo ako Peja ima problem sa kičmom, ako je Peja bolestan, pa ne može da se savije čovek sam, da se obuje, inače... 5 godina nije obuo sam čarape. Ali to je iskazivanje ljubavi. Ma kako crno iskazivanje ljubavi? Ja mislim da on laže. Mislim da je slagao. Obuva taj sam čarape. Sumnjam ja da mu žena obuva čarape. Ti to ne bi radila? Da obuvam čarape 5 godina čoveku. Pa ima ruke, hvala Bogu. Pa sam u pravu, eno smeni nam se iza kamera. Dobro, ne, ali kao... To nije iskazivanje ljubavi. To je budalaština po meni. Dobro, pazi šta radiš sada. Znaš kako, kao sad ovi muškarci... Ne, ovi muškarci sad što su... I sebi jedva obujem. Što su se ponadali kao sad slobodna devojka, pa kao... Pa jeste, ajde Ljupka dođi da obuvaš čarape. Čekaj, žikice. Pa je po tebi to onako jedan iskazivanje ljubavi. Meni da. Da nekome 5 godina obuvaš čarape. Stavila bi mu čarapu na glavu i zlupala bi ga, ne bi mu dobro bilo. Dobro, ali ima žena koji dalje muškarcima peru noge, onako, kad dođu s posla. Ljupka Tabadžija, sad će stvarno da ispadne Ljupka Tabadžija. Dobro, ali kažem, ima žena koji danas muškarcima peru noge, onako u lavoru, kad dođu s posla. Okej. Okej, Žikice, okej. Verujem ti da ima. Dobro, da se mi vratimo kuvanju hrane. Znači, ako ništa drugo, tebe bar mogu da očekuju pun stomak. Ma ja sam jedna normalna cura, normalna devojka i radim sve ono što radi svaka druga devojka. Možda čak i više. Možda čak i više. Eto, da ti verujemo na reč i dogovaramo se, uskoro se vidimo kod tebe na... Da jedemo pitu. Da jedemo pitu, a umeđu vremenu slušamo... Šta misliš? Pa, mislim da slušamo pesmu Ne stidim se. Da, ali sramota me. To je nešto najnovije. Eto, najnovije, Ne stidim se, ali sramota me. I neka uživaju ljudi, eto, do nekih boljih dana kada ćemo snimati neke malo veselije pesme i pesme koje će možda nositi neku lepšu poruku. Dobro. A vi obojite sami čarape. Nemojte da očekujete od Ljupke ništa. Znači, ne stidim se. Ljupka.